Pozdrav svima. Radimo zadatke za osmi razred linearne funkcije. Odredite linearnu funkciju čiji grafik sadrži zadate tačke a i b. Dakle, pod a imamo funkciju koja sadrži tačku a sa koordinatama 0, minus 3 i tačku b koja ima koordinate 1 i 0. Mi znamo da naša funkcija treba da ima oblik y je jednako k puta x plus n. Ove tačke, koordinate, znamo da je prva tačka na x osi, a druga na y osi. Pa možemo da zamenimo u ovoj formuli. Dakle, y je minus 3 u ovom slučaju. Imamo k puta, x nam je 0 i plus n. Odavde dobijemo da je minus 3 jednako k puta 0 je 0, 0 plus n je n. Dakle, dobili smo da je n jednako minus 3. Sad posmatramo drugu tačku, dakle imamo prvu koordinatu na x osi i drugu na y osi. Pa ćemo isto u ovoj jednačini, odnosno ovoj formuli, zameniti te vrednosti. Dakle, y je 0. Imamo da je x 1, dakle k puta 1, i plus, već smo dobili da je n jednako minus 3. Pa imamo da je 0 jednako k minus 3, odavde dobijemo da je k jednako 3. Dakle, n nam je minus 3, k nam je 3, pa će naša funkcija biti y je jednako, dakle 3 puta x, n nam je minus 3, pa će biti minus 3. Dakle, funkcija će izgledati ovako. Y je jednako 3 puta x minus 3. Ajmo sad i primjer pod b. Dakle, znamo da funkcija mora imati oblik k puta x plus n. Prva tačka ima koordinate 0 i minus 1. Dakle, prva koordinata je na x osi, druga je na y osi. Pa ćemo to zameniti u jednačini. Dakle, y je minus 1, je jednako k puta, sad nam je x 0, pa plus n. Odavde dobijemo da je minus 1 jednako n. Dakle, dobili smo da je n jednako minus 1. Sad ovu drugu tačku sa ovim koordinatima minus 1 na x osi i minus 2 na y osi zamenit ćemo ove vrednosti u ovoj našoj jednačini. Dakle, imamo da je y minus 2 je jednako k puta x nam je minus 1 i imamo plus n. Odnosno, mi smo već n izračunali da je minus 1, pa ćemo zapisati tu vrednost. I dobijemo da je minus 2 jednako minus k minus 1. K ćemo prebaciti na ovu stranu, pa će biti da je k jednako. 2 kad prebacimo na drugu stranu postaje pozitivno, odnosno 2 minus 1. I dobijemo da je k jednako 1. Odnosno, tako će izgledati naša funkcija. Y je jednako, k nam je 1, dakle možemo zapisati to kao 1 puta x ili samo x. I imamo plus n, odnosno n nam je minus 1, pa ćemo zapisati minus 1. Dakle, funkcija sa ovim tačkama izgleda ovako. Y je jednako x minus 1. I to je kraj ovog zadatka. Pozdrav!